Ukoliko želite da gledate streamove i momente poput ovih... Kakav stalker čuje? To mi čerka, brat. Dođite na YouTube kanal Tešić Live i uživajte u ovim prezabavnim trenucima sa ostalim igračinama. TikTok, mreža koja je svima nama obuzala živote i koju koristimo svakodnevno. Nemoj da lažiš da je ne koristiš i da si ti taj cool lik koji jedini u svom društvu ne koristi TikTok, znaš i sam da ga koristiš. Jedno od glavnih stvari koje ja volim da radim na TikToku kad naiđem na neki smešan, cringe, troll, TikTok, šta god, je da odmah kliknem na komentare, da vidim i da se još bolje ismejem. Znači, bukvalno nekad me komentari više nasmeju nego sam TikTok. Gde ste bre igračani, dobrodošli u novi video u kome radimo naravno najsmešnije TikTok komentare, serijal u kome vam pokazujem neke smešne, cringe, zanimljive, troll, TikTokove, još bolje čitam komentare. Ispod njih. Skoje neku kafu ili sok i ajde da vidimo šta nas čeka za ovu epizodu. Dobro, dobro, dva klinca se igraju, a ovo je live, oni snimaju live. Da verujem. A dobro, brate, momci se sprdaju sad, što nije ni vreme ni mesto za njih da se tako sprdaju. Bože moj. Inače, 50% vas koji trenutno gledate ovaj klip niste subscribe-ovani na ovaj kanal, tako da klikni to subscribe dugme, to ti je sekunda i uživaj u ostatku klipa. Iskreno, ali poštujem zato što su stavili maske da se ne vidi ko su, da se ne bi blamirali, jel te, nego ovako kao deca se blamiraju po internetu, što znaš šta smo već navikli. Juče gledali top 5 school fight, bukvalno ono našli dokumentarac na YouTube i sad pomislili braće da su oni neko i nešto. Vrištim! I ja, sestro, i ja. Ostali sami kući, pa verovatno, verovatno. Čim su ovako odvalili muziku i sve, ne brinu da će neko da im uđe u sobu ili tako nešto. Šta raditi kad ostaneš sam u kući, upališ TikTok live. Proradio Čokolino, jao, ne. Treba sačekati od 5 do 10 minuta da te uradi Čokolino i evo ga, očigledno jeste. O ne, gotovi smo. Braćo, sakrite devojke, ovi su došli na TikTok. Jao, ne. Tešić, aj ljubim te, reaguj. Jel moguće da sam naišao na svoj tag na ovom TikToku? Evo Helenice, evo, reagujem. Ovaj u farmerkama se upišao, hahahaha. A šta, to je vratno neko ostavio komentar na live-u dok je bio. Da. Najopasniji, ali u svojoj sobi. Opet ovaj pod, jel moguće i da je to bio komentar na live-u? Ne, definitivno jeste cringe i jeste kao smešno i nije mu mesto na TikToku za ovakve live-ove. Ali, znaš, poštujem što su stavili maske i što se zajebavaju. Znaš, ja mislim da njima kroz glavu prolazi daj da se zajebavamo i uživamo u detinjstvu. I onda su ovako nešto uradili. Šta je ovo, kaže, stavite telefone na stol prije testa. Stavimo ti ga u stol. Al brate, klasična poza svakog srednjoškolca koji hoće da izgleda opasno, ali i dan danas dobija pare za užinu od strane roditelja. Roblox lobby. Ne, mislim da su ovo stariji malo, nije ovo Roblox lobby. Rekao bi da ovo CS2 lobby, bacaju mi na vibe likova koji bi se drali i psovali Rusima sve po spisku tamo u CS-u. Kikiriki mafija. Kako ih troluju? Jao, zašto mi ovako počinje dan? Brate, ja sam se probudio pre neki sat vremena. Isto, verujem, isto nam je dan počeo. Zato ne treba uzimati telefon u ruke čim se probudiš. Bahahahaha, jazavci. Ne znam što znači jazavci, jel to treba da bude neki trol? Uvreda, šta? Kakvi ste vi jazavci, brate moj? Malo jači od Česmovače, ne mogu da verujem. Volim što ovako komentarišu, a ne znaju kakve su mašine u pitanju. Jel su mašine u part 2? A dobro, njih samo lupa gas i misle da su popili svu pamet ovog sveta i da su najjači, a zapravo su samo ono srednjoškolci, brate. Ja sam imao period tokom srednje škole kad su me nervirali takvi gaseri. Bio sam u fazonu, brate, ali vidite koliko se blamirate i kako to ne vidite itd. I sada ono, 5-6 godina kasnije sa 25 godina, zapravo ih vidim samo kao decu. I bukvalno u fazonu, brate,
ono, pubertet, ništa drugo. Najjači od svih devojčica, ja ne mogu da verujem. A znaš šta je najjača stvar? Vidio sam reply-ove od strane ovog TikTok profila za ove što ih troluju. Tako da pogađaju ih komentari, u tom uzrastu su kad ih komentari pogađaju. Coping mini sa Madagaskara, ne mogu da verujem. Ne, ništa loše za momke, definitivno. Samo su u nekoj fazi u pubertetu, ali ovi što komentarišu i što ih troluju, verovatno su još gori od njih. Jeste spremni da vidite najjači TikTok ikada? Ali ikada, ovo sam gledao fazom u 3 ujutru dok sam listao TikTok, naišao mi na ovaj i ja sam se iskrivio od smejanja. Ćao ljudi, ocenjujemo pljebaju iz lokala Crni Đoka koji se nalazi u Zemunu. Nemaju punjenu pljeskavicu, ali ovo je nešto najsličnije tome da kažeš. Znači, samo slušajte. Pljeskavica u koju ide Đokina kobaja, a Đokina kobaja je punjena s kačkavaljem. Tako da ćemo, vidimo o čemu se radi, znamo. Bog marketinga, tačno zna šta radi, svega mi. Znači, verujte mi, namjerno je biro ovakve reči, ovakvu pljeskavicu i sve. Ocenu, to je to. Evo kako to izgleda. Ima, daj da otvorimo s ove strane, 270 Pazi, grama. Iskreno, izgleda prelepo. Tačno se vidi sokovi od kobasice. Čekaj, ajde. Treba da kaže sokovi od Đokine kobaje. To smotamo ovako. Što se tiče opcije lepinja Somun, ima samo Somun. I ništa, dalje u klipu je krenuo da reklamira ovaj lokal i ovaj, kako se kaže, ovu pljeskavicu ili kobaju ili šta već. Ali način na koji uveo klip, znači legenda. I naravno tu su još jači komentari. Znači probao si Đoku. Pazite, držite me za reč. On je namjerno izabrao takvu igru reči kako bi privukao pažnju na ovaj TikTok i time izreklamirao ovaj lokal. Svaka mu čast. Crni Đoka, umirem. Ne, ali kad je rekao da je probao Đokinu kobaju, ja sam, znači izvrnuo sam se, bukvalno. Cena i neko komentariš inbox. Ko stan da prodaješ ili auto, sunce ti je. Đokina kobaja, da, bukvalno, znači izvrištao sam. Imaš i novine gratis da čitaš. Šta, dok probaš, neću više. A, ukusan Đoka, ne. Ne mogu da vrlo, bukvalo ne mogu da vrlo. A gde je Đoka? Ne mogu. Ja, brate, suze mi krenule, au, druže. Prekini da mi skačeš na For You page, pokušavam da držim dijetu. Ne brini se, brate, ova Đokina kobaja je samo za određene ljude. Bukvalno sam se iskrivio, prvi put kad sam gledao ovaj TikTok, iskrivio sam se sad, još kad sam čitao ove komentare. Ovaj serijal je legendaran, svega mi, molim te, 5000 lajkova i nastavljam najsmješnije TikTok komentare. Znači, 5000 lajkova, to ti je ništa, lajkuj ovaj klip i subscribe sam kanal ako nisi, kako bi postao igračina. I najveći savjet koji mogu ti dam, pogledaš neke od mojih klipova, neću se pokajati, a mi se vidimo u sljedećem, čao.